Bila sam juče da kupim dečku poklon za rođendan. Ozbiljno? Da. Šta sam kupila? Sebi naočare, ovaj lančić. Pantalone sam neke uzela. Uzela sam neki topić. Znaš kako je dobar. E, nećeš verovati. Uzela sam neki ovaj puter za telo. Aha. To onako da ne bude suvo, razumeš? Dobro. Onda sam kupila neku toniranu kremu, neku Dobro. Masku za lice i to je to. A, šta si kupila njemu? Smo počeli. Ćao, ćao svima, vi gledate Kviz 3 od 5 sa Cacom Jukijem. Zdravo od mene, ponovo smo na ulicama našeg glavnog grada i ponovo smo u potrazi za našim novim takmičarima i takmičarkama koji su spremni da zaustave svoje vreme, da zaustave svoje neke obaveze, da se igraju sa nama i da zarade neki novac. A da bi se igrali sa nama, potrebno je da znate pravila kviza, a ona su sledeća. Svaka epizoda ima po jednu temu i ukoliko se baš vi uklapate u tu temu, potrebno je da odgovorite tačno na 3 od ukupno 5 postavljenih pitanja i ako odgovorite tačno, time se automatski kvalifikujete u drugi deo kviza koji je takmičarskog karaktera. Tražimo 2 takmičara, jedno koji će se takmičiti u Uroševom timu, drugo koji će se takmičiti u mom timu i onda dolazimo za pult, gde imamo 3 runde, borimo se jedni protiv drugih, u prvoj proveravamo znanje iz opšte kulture i informisanosti naših takmičara. Tako je, u drugoj proveravamo sposobnost, veštinu, brzinu i u trećoj rundi. Imamo jedno pitanje, mi ga zovemo pitanje za dupliranje sume, zato jeste. Što to i jeste. Tako je, baš tako zovemo to pitanje, tim nazivom. Tačno. Da, e sad, pre nego što sad mi sve dalje ispričamo, koja je tema današnje emisije, znaš li ti? E, prvo imam jedno drugo pitanje za tebe. Prvo imaš drugo, kaži prvo drugo. Prvo drugo, tako je. Da li si ti nekad razmišljao o tome, na primjer, ako osvojiš Oskara. Kad? Ne ako. Kad osvojiš? Kad osvojiš Oskara, šta ćeš reći, kome ćeš se zahvaliti? Razmišljao sam. Da čujem. Sebi. Ja. Bukvalno sam samo isključivo sebi. Dobro, to je malo sebično. Ali ja sam takav čovjek. Ja bih napravila ogroman spisak ljudi kojima bi se zahvalila. Nema, nemaš samo 30 sekundi da kažeš. Nije, možeš da pričaš koga hoćeš. Stvarno? Aha, nemam pojma. Nije ni važno. Ove, svakako mi danas tražimo ljude koji prate dodelu Oscara. Tako, koji vole filmove, koji znaju Oscarovce. Hoćemo da idemo? Ostavit ću ti još malo da se mučiš. To bi me zabavilo. Dovoljno reći mučenje nešto, to što ajde. Si ti u ovom kvizu kao vodite. Reci nešto. Nešto. Ajde, onda idemo. Ajde, idem. Gospodin. Znači, aha, ja kažem... Znači, izvini. Dobite, Niki, Uroš Milević, i ti sad kao izlaziš. Kao se sapletem, da, pa kao da možda bude... Ček sam da pitamo, izvini, hoćeš da učestvuješ u kvizu na brzinu da zaradiš pare? Ne, dobro. Izvini, nastavi gde si stao. Da šeta kucu može, ali ne može da učestvo u kvizu. Da, znači, za to ima vremena. A nema vremena, odgovorim na pitanje, zaradi neki novac. Možda da si ti rekao av. Da, možda, možda bi rekla... Možda bi prišla. Možda bi rekla da si... Vidi ga kakvi šadak. Da, je rekla, učestvujem, ej. Dobro, šta kažeš ti na toj dodeli kad te izvedu napolje? Ne, pa, šta? Pa ovako gledam ljude, onako da popadnem na brzinu, razumeš? Dobar dan! Kako ste? Hoćete da učestvujete u kvizu? A da zaradite novac? Na brzinu? 20 minuta? Još i mnogo. Mnogo je samo kad biju. Ali moći ćete uz kafu i neki croissant. Evo. Hoćete da učestvujete u kvizu? I zašto ne? Zašto ne? Jeste raspoloženi? Niste. Mi tražimo neraspoložene i raspoložene. Tražimo sve šta se nudi. Tako je, baš sve tražimo. Ovo malo glupo zvuči, ali nema veze. Kao i dosta toga do sada, ali nema veze. Mi smo naši. Dobar dan, hoćete da učestvujete u kvizu? Dobar dan. Da, za 20 minuta osvojite 18.000 dinara maksimalno. Imamo malo. Imamo malo dete, nemamo. A, dobro, ajde. Ništa. Onda, ovaj... Nezgodno je to kad ljudi imaju decu. Nezgodno je. Iskreno znam o čemu priču. Ja iskreno ne znam o čemu pričaš. Šalim se. Ali dobro. Ali izgleda nezgodno je kad imaju kuce. Ne znaju kad imaju kuce. Može! Pa, genijal! Idemo, idemo! Evo nas, ja sam Slavica. Ja sam Zoran. Ja sam Uroš. Drago mi, Zorane. Zorane, malo je trebalo vremena, ali pristali ste. Evo, zbog unuka. Unuka, naravno.
da se zaradi neka lova i da se kupi unuku sladove odmah. Nije problem love, nego problem da se igra. Pa, love ima. Tako je, love ima, to je najvažnije. Ta lova svaća deci koju kupi. Tako je, super. Tema današnje emisije su Oskarovci, filmovi. To mi je stupno. Eto. I nama. Ja sam Oskarov, znači imao sam i lokal, Oskar se zvao i bavio sam se filmom i bio sam na akademiji, položio prijemni i sve. Bravo! Pozdravio sam akademiji, na televiziji sam radio jednu televiziju, sam otvorio drugu televiziju. Pa vi ste naš onda... Čovek, što se kaže. Da sam znao da je film, ja bi... Odmah rekli da. Lakše pristali. Ali nema veze, pristali ste, to je važno. Znači, u prvoj kvalifikacionoj rundi potrebna su nam tri tačna odgovora. Pet su pitanja, možete da pogrešite dva puta i osvajamo 3000 u prvoj rundi. O potonuću kog čuvenog broda James Cameron je snimio film koji je dobio čak 11 Oscara? A šta ima? Titanic, šta ne znam. A to je tačan odgovor, Zorana, bravo. To je prvaci. Naravno. Kažemo da su ova pitanja laka. Idemo dalje. Kako se zove film u kojem Dustin Hoffman i Meryl Streep igraju bračne partnere koji se razvode, a oboje su za uloge u tom filmu 1980. godine dobili Oscar? Tad sam to gledao uživo na festu i ta slika je u mom lokalu bila. Njih dvoje sede za stolom, Kramer protiv Kramer. Tako je! Bravo! Dva tačna odgovora, potreba nam je još jedan. Idemo dalje. Za ulogu kog negativce iz superherojskih filmova i stripova su Oscare dobili i Heath Ledger i Joaquin Phoenix? Joker. Tačan odgovor. 3000 dinara. I imamo još jedno pitanje za vas. U čijem timu vi želite da se takmičite? Kako mislite? U mom ili u Uroševom? Pa, dama, normalno. Pa, dama, pa, razumno. Pravi izbor ste. Dama me je ubedila da... Da. To vam kažem. E, ovako, mi idemo, vi nas ispratite. Idemo ka zalasku sunca. Doviđenja, prijatno. Od mene nema nikakve vajde. Ali dobro, nije kraj. Dobro, znači, kako bi taj tvoj govor zvučao, molim te. Želim da se zahvalim. Želim da se zahvalim... Kome prvo misliš? Da. Želim da se zahvalim moj vaspitačici. Da? Zašto? Koja nije verovala u mene. Koja mi je stalno pričala, ti nikad nećeš biti glumac. Ti si netalentovan mali lik. Lik, jedan... Nebitan. Nebitan. Ona mi to stalno pričala. Daćeš mi adresu te vaspitačice? Ne znam da li je živa. A onda pre da je obiđem, da je odnesem se, šalimo se. Okay. Ovo sve nije istina. Da, nije naravno. Ovo je sve fikcija, tako da... Ja nisam Uki, ona nije caca. Da. Vi sve gledate... Matrix. A bukvalno. Tako da, evo sad idemo dalje, ljudi. Ja sam našla poznavaoca filma, opet ću izdominirati. Jo, majko, a ti si našao ništa, još uvek. Čekaj, polako. Izvini. E, zdravo. Dobro. Kako dobar si? Dan. Vidi kako prilazi, kako dođi. Ne. Dođi, brečo. Dođi tu kod nas da možemo lepo odmah te slikamo. Da ti bude što neprijatnije moguće. Da nas odbiješ. Da nas odbiješ. Šalim se. Ovako, mislim, ne šalimo se u stvari. Ne šalimo se. Mi smo tri od pet. Moraš da učestvuješ u kvizu. Ali moraš. Moraš, nemaš drugu opciju. Tako lep dan, što ne. Tako je, već u dobrom pravcu ide tvoje razmišljenje, to mi se sviđa. Dakle, ovako, ovo je kviz 3 od 5, verovatno si već gledao. Ovo je Caca, ja sam Uki. Ja sam Dušan, drago mi je. Dušan, drago mi je. Savica. Znači, verovatno si već gledao, nikad čuo. Ali okej. Ali mi se ložimo da si već gledao. Da, nema veze, da. E, slušaj, znači, nama trebaju sada tri tačna odgovora na ukupno pet pitanja koje ćemo da ti postavimo. Mislim, možda ti ne postavimo svih pet, možda odmah odgovoriš. Onda dobiješ 3000 dinara kao zagarantovanu sumu, to je kvalifikacioni deo i onda idemo posle tamo za pult. I tako prelazimo na evre. Da, tad idemo u potpuno druga valuta i onda ide ono. Jel hoćeš? Hvala, hoćeš. Hoću, naravno. Dobro. Evo ovako. Koji film je 1992. godine dobio Oscara za najbolji film, najbolju režiju, najbolji adaptirani scenario, a za najbolju glavnu žensku i glavnu mušku ulogu Oscarom su nagrađeni Jodie Foster i Anthony Hopkins. Znači, kako treba nam odgovor, pošto je malo duže pitanje, kako se zove film? Kad jaganci utihnuli. Tako je. Jaganci su utihnuli. Nemoj da se plašiš. Pitanja su toliko lagana. Da, ja delujem strašno i razumem. Evo sad će Slavica pročita drugo pitanje. Bravo, Slavice. Dobro. Odakle je pacijent u naslovu romantičnog filma sa Ralph Fiennesom i Juliette Binoche, koji je 1997. godine
dobio čak 9 Oscara. Iz Engleske. Engleski pacijent, nego šta? Odgovor, Dule. Idemo na još jedno pitanje. Koji glumac je dobio Oscara za najbolju sporednu ulogu u filmu Kum 2 i najbolju glavnu ulogu u filmu Razjareni bik? Robert De Niro. To je tačan odgovor. Znači, ti tako samo sipaš te odgovore, bre, jesi normalan. Jel voliš filmove? Voliš. Dobro. Dobro. Takvi nam takmičari treba. Da. Ova osoba ovde, da, sa tvoje i moje leve strane. Ako si pomislio da me znaš sa nekog izbora za mis, ne. Da. Prosto, da. To čak nije ni ona pomislila o sebi, ali ona je već našla svog takmičara. U redu. E, sad ti men, jes, samo nastavi tako, budi tu, hvala. Slušaj, Dule. Sam tebi, evo nas u drugom takmičarskom delu, sa moje leve strane moj takmičar Zoran i jedan mali navijač. Zoran, hoćete ga predstaviti? To je moj unuk, vid. On će meni da pomaže, on će meni da došeptava odgovore. E, bravo, bravo. Da. On je tvoj takmičar. A sa moje desne strane je Dušan. Tako je. I nadamo se da ćemo da pokidamo. Pa sad vidi, mislim da su vam šanse male, ali... Imamo dva prema jedan. Imamo dva prema jedan. I to je tačno. Neće da bude 2 prema 1, neka bude 1 prema 1. Nema veze, da bude fair, jer ja njega uvek pobeđujem, Zorane, fair. Znači, da. Ne, da. Fair, drugačije igre priznaje. Pa da, jasno. Ona je poznata po tome što je prema meni fair. Yes, da. Naravno, šalim se, to ti je već jasno. Ona nije uopšte taj lik, ona je jedna čudna osoba. Ne znam ni ja zašto je ovde. Da, da, ne zato što je unikat. Jeste, et, unikat čoveče, razumeš. E, ajmo mi da... Krenemo od prve runde. Prva runda je sledeća. Potrebno je da držimo ruke ovde na pultu i kad čujemo pitanje i mi kažemo 3-4 sad, ukoliko znamo odgovor, javljamo se. Pritisnite, slobodno probajte ovaj taster. Tasteri rade, ali je mnogo veliko sunce, tako da se možda ne vidi. Znači, nemojte to vas zbunjuju, ali mi imamo naš far sistem koji će reći ko je pritisnuo taster prvi. Imamo 5 pitanja. Takmičar koji prvi stigne do 3 tačno odgovore je pobednik ove runde i ostavaja još 3000 dinara. Na ove 3 koje ste već osvojili. Onda idemo u sledeću rundu, koja nije vezana baš za pitanje i za znanje, nego su neke igrice u pitanju, ali doći ćemo polako dotle. Dobro. Idemo na pitanja. Pitanja, da. Tako je. Evo ovako. I onda da, što je još bitnije, treba da pročitamo celo pitanje, kažemo 3-4 sad. Rekla sam to. Nisam uopšte slušao, imam taj običaj da ne slušam, zato što me stalno smara. Idemo na pitanje. Kako se zove jedini glumac koji je 3 puta dobio Oscara za najbolju glavnu mušku ulogu i to za uloge u filmovima? Moje levo stopalo, Biće krvi i Lincoln. 3, 4... Ovako, ajmo. 3, 4, sad. Zove se... Lagano. Ovaj engleski glumac, ovaj... Mozak mi stao. Samo lagano, imate vremena. Odgovorite. Ne znam. Znam, ali ne mogu da... znam koji glumac... Daj nam reci, koji je glumac? Ne znaš? Dobro. Daniel... Pardon, Day-Lewis. Daniel Day-Lewis. Ne mogu. Gledam ga. Gledam ga, ali Daniel Day-Lewis. A razumem. Nema problema, lagano ćemo. Ne juri nas vreme. Ne, imamo vreme, sve vreme ovog sveta. A sada će Slavica pročitati pitanje. Izvolite. Sada Slavica čita pitanje. Ko od ovih autora nijednom nije dobio Oscara za najboljeg režisera? Martin Scorsese, Stanley Kubrick ili Francis Ford Coppola? 3, 4, sad. Ko je pre? Pod jedan. Martin Scorsese. Greška. Ne. Ostali su nam Stanley Kubrick i Francis Ford Coppola. Šta mislite? Pa, Oscara za režiju. Režiju. Za režiju. Ja mislim Stanley Kubrick nije dobio. Tako je. Dobro, mislite. To je tačan odgovor. Imamo jedan tačan odgovor, dečkić. U redu je, nema da liku, kapiram. To ti kaže. Kapiram bez Daniela Day-Lewisa, ko kad sam joj setio najbolje druga, da. Da, jasna stvar. Znači, imamo jedan tačan odgovor. Da. Ne znam da li si ti shvatio da ti nemaš ni jedan. Čekaj. Shvatio sam. Dobro. Da. Idemo dalje. Tako je, idemo na još jedno pitanje, na treće pitanje. Tako je.
Računajući sve dobitnike i dobitnice Oscara u glumačkim kategorijama, samo jedna glumica je ovu nagradu osvojila 4 puta. O kome je reč? 3, 4, sad. Koja da moram da kažem ime njeno? Da, da, da. 4 puta. 4 puta. Hoćete da ponovim pitanje? Mislim da je Meryl Streep. Ne. Ali mene bi zavaralo to. Da, da, da. Meryl Streep, dobro, nema ispravke. Znači, znamo da nije Meryl Streep. Ajde, Dule, probaj. Catherine Hepburn. Pa, tako je, tačan, bravo. Zašto si se tako uplašio? Pa dobri, odgovori kad znaš, kažeš. Naravno, nemoj da vidiš da ona to namerno radi, ona plaši moje takmičare. Ne radim ništa namerno, 1-1 je, super nam je, zezamo se. Meryl dobila 3, a nije 4. Da, tako je. Idemo dalje. Idemo. Tek 2010. je prvi put Oscar za režiju dodeljen jednoj autorki. O kojoj režiserki je reč? 3, 4, sad. Slabo. Pa znam, ali ne mogu da se setim, ne znam koja je režiserka. Je li imaš predstavu? Ništa. Onda ćemo reći mi. I, nažalost, nemamo pobednika u ovoj rundi. Catherine Bigelow. Dobro, dakle, nemamo pobednika u ovoj rundi, ali kao što smo malo pre rekli, ništa nije završeno. Imamo još 2 runde, a u ovoj sledećoj rundi imamo čak 3 igre. Tako je. Znači, sad kreće ljuta borba. Dule, molim te. Naravno. Idemo na sledeću rundu. Druga runda takmičarskog dela. Našeg kviza. Onaj deo kada caca... Faca. Faca. Izvlači 3 igre koje ćemo mi sada igrati sa našim takmičarima. Ajmo. Ajmo, faco. Krećemo. Izvoli. Košarka. Toranj i piramida. Druga runda. Prva igra. Takmičarskog dela. Našeg kviza. Idemo! Koliko smo fake. Dobro. Cilj je da piramidu od čaša pretvorimo u jednu piramidu u kojoj ćemo složiti jednu čašu u drugu i to jednom rukom. Tako je. Bravo. Uf, kako sam ovo objasnila. Da. Jer važno je da je tebi jasno. Da. Tako. Tako je. Dakle, kao i do sada. Zorane, naš znak. Je li to jasno? I više nego jasno. Jasnije nego za Catherine Hepburn, što jeste, ali nema veze. I Daniel Lewis, a ovo je... A dobro, da. Ali dobro, kažem, ima još dosta igara, ima dosta već šanca. Lapsus, ovo je ne lapsus, nego... Pa stane mozak, pa naravno, naravno. Pa ne seti se najboljeg druga, pa. Jeste, dešava se. Razumem, tako se ja nje ne setim, vrlo često. Tako, ništa, na znak krećemo, jeste spremni? Može. 3, 4, sad! To. Mi smo prvi, videlo se, mi prvi. Ne mogu da podnesem. Jedna, ovo je foto finiš je u pitanju. Da, foto finiš, jest. Ne znam. Baš, nanosekunde su odlučivali. Zoran je izdominirao, hoću da kažem. Ma kako nema veze, ima veze. To je najvažnija stvar da smo mi pobedili u prvoj igri. Ali imamo još 2 igre do osvajanja 3000 dinara. Tako je. Idemo. Druga runda. Druga igra. Takmičarskog dela. Wow. Ja mislim da ovi naši poslodavci, kad nas budu gledali... Ako nas budu gledali, bit će sve zadovoljniji kako se bližimo toj 200. Jubilarnoj epizodi. Da. Nismo ni na pola, ali... Tako da nema veze. Nema veze. Samo strpljenje. Samo strpljenje, hrabro, uporno da, i dosadno. Nema više da misliš, znaš da dobiješ koprinjaču kad god pomisliš nešto. Dakle, ovako, toranj, to je naša igra trenutno. Šta je poenta? Da ovim kineskim štapićima, koje držite u svojim rukama, jednu kockicu na drugu, na treću, na petu, stavite ovako, da to ne padne, da to liči na toranj. I ko to uradi prvi, on je logično pobednik u ovoj igri. Zorane,
Jasno kao sunce. Jasno kao, da. Tako je, zato što ja dobro objašnjavam, to je do mene. To je samo do mene. Ma da, da, da. Ali pobeda je samo do mene. A ona neka objasne, mi ću pobediti. Tako, dobro, polako, polako. Dakle, na naš znak, 3, 4, sad! Ajmo, Dule. Zoran je već digao još malo zelenu. E, imamo i belu, samo polako. Ide i treća. Lagano, lagano, bez žurbe, nisu digli ni jednu, tako da samo bacaju po ovom parku. Ja se izvinjam što se smijem, ispada da likujem, ali... Ajmo lagano, Ovo nije upereno u te, ovo je sve protiv mene. Ovo je jedino što sam milijon posto bio da neću pobiti. 3000 dinara. Gubim na firmu, a dobijam na ovome. Najviše sam joj znamen što je simpatično. To što idem ja ovde po parku i jurcam, a ispada mi bubica. Baš mi je bilo slatko i lepo, ali mi smo osvojili 3000 dinara u ovoj igri. Zašto se takva žena? Nisam. Ja se ne ljutiš. Pa samo se šalimo. Ovo je onako zabava. Radimo u industriji zabave. Ako se mi ne zabavljamo, ne znam moće. Moramo da se zabavljamo. Tako da... Dragi moji, mi imamo 6000 dinara u svojoj kasi. Jel vi to shvatate? Dragi moji, mi imamo 3000 dinara u Duletovoj kasi, ali i to nije kraj. Sada idemo na pucanje koševa. On je trenutak kada se ja dodatno blamiram. Jeste. A ja dodatno pokazujem svoje sposobnosti i vešte. Tako je. Izvini, mislim da sam ti uletao u reč. Htela se nešto pametnije od mene da kažeš. Ne, nema veze. Igramo se Uroš i ja sad, pošto već je moj takmičar dobio ovu igru, osvojio 3000 dinara, sad ćemo revijalno Uroš i ja odigrati ovo po dobrom starom običaju. Tako je. Jedan koš je dovoljan da biste pobedili u ovoj igri koja se zove... Košarka. Košarka. I... Aha, 3, 4, sad. Čekaj, kako smo blizu. Ne! Ajde, Caca, idemo, bravo. Bravo za Cacu! Vidi, kad ja imam ovakvu podršku... Kraće malo. A ne! Eto, dva puta. Nema veze. Dva puta. Kakav pokret, bravo, Dule, to je samo zato što si ti navijao. Čekaj, da se ja namestim ovde. Možda smo mi izgubili u ovom revijalnom delu, ali smo dobili pare za vida i sladoled. Sladoled i kolače. Da, da. Idemo dalje. Idemo na sledeću igru. Treća runda, pitanje za dupliranje sume. Šta to znači? Pa upravo što i govori ta rečenica. Dupliranje sume. U vašem slučaju, Zorane, to znači sa 6000 dinara možete, imate mogućnost da ostavite 12. Dule, brat moj, ti sa 3000 na 6 postoji mogućnost da osvojiš toliko ako odgovorite tačno na sledeće pitanje. Pravila su ista. Isto kažemo, počitamo pitanje, kažemo 3-4 sat. Ko se prvi javi na taster ima pravo da odgovori. To je to. A pitanje je... Kako se zvao scenarista i pisac srpskog porekla koji je 1942. godine rođen u Užicu, a koji je 1979. godine dobio Oscara za najbolji originalni scenario za film Breaking Away, kod nas preveden kao Četiri prijatelja? Tri, četiri, sad! Pa kako da ne bi znao, to je moj prezimenjak Steve Tešić koji je došao iz Užica u Ameriku i... To je tačan odgovor. Oskara Zorane. Prvog našeg. Da, to je tačan odgovor. Dule, to nije tačan odgovor, ali to ne znači da ti ideš kući bez dinara. Ti imaš 3000 dinara i sada idemo na tu dodelu novčanih sredstava. Kao što sam rekao, to je taj trenutak kada dodeljujemo pare, što je ujedno jedini razlog zbog kog svi učestvuju u kvizu, šalim se, jer razlog nas dvoje svakako nismo. Dule, kako si se osjećao ti ovako? Pa super, jedan što je bilo bolji rezultat. Šta ćeš? Pa dobro, ali tu smo da se igramo. Naravno. Da, bio si odličan, stvarno. Borio si se, dao si sve od sebe, znao si odgovore, samo prosto nije bila
ta motorika na nivou. Ali dobro, Bože moj, ja se nadam da ću ti da učestvuješ još neki put u našem kvizu. Ja se nadam isto. Pa da. Bio si super, izvoli, 3000 dinara, to je za tebe. Ispratit ću te samo s ove strane, hvala ti na učestvu. Kako je bilo u kvizu? Pa bilo je divno, samo ja sam se malo izbrukao za Daniel Day-Lewisa. Ma molim vas, to odmah zaboravite. I tebe, ne, i ova... Meryl Streep je dobila 3 Oscara, znači to je... Da. To ne mora, to je neko ovo, znanje, nije to neko znanje, to je praćenje. A za ovoga Daniel Day-Lewisa stala blokada kao da... Ja ću vama nešto priznati. Ja ću vama nešto reći. Uroš je glumac. Završio je glumu. On nije znao ni jedan odgovor. Da. A dobro, ne mora to, to nije yes. To nije znanje fizičko. Yes. Šalim se, naravno. Enciklopedijsko. Ali nemojte da se brinete uopšte. Ne. To je, niste se obrukovali, znali ste, osvojili ste 12.000 dinara. To je najmanje, lepo smo se igrali. Yes. 12.000. Ja vam lepo bilo druženje s nama. To bi ja sa kako se zove momak? Dule. Dule, sa njim i podelio da nije dobio. Ma dobro, svi, kod nas svi dobijaju. Kod nas nema šanse da se ne dobijemo. Samo da ispoštujem vas kao produkciju da... Hvala vam mnogo. I vama isto. Ja ću vas ispratiti. Hvala vam, bili ste divni, Zorane. Hvala vam na učešću. Svaka čast. Prijetno. Tu smo. Neću ni da te gledam. Ujćo, kako si? Jesi tužan? Ne. Ja samo mi sunce ide u oči. Dobro. Ovako, samo da vam objasnim jednu stvar. Opet sam pobedila. Opet sam razvalila. Opet sam ovog dečka raznela na komade, ali prosto to tako ide. Već je to stvar navike. Sutra se vidimo opet da pobedim ja i to je to. Samo ću da ostanem ovako tužan u kadru. Špica.